Sweet Gallery, mesto gde slatkiši postaju umetnost, svoje poslovanje su prebacili samo na lokaciji u Etobiku na adresi 350 Bering Avenue. Pogledajte razgovor sa gospodinom Radetom Jelenićem ispred njegovog panoa na kome je predstavljena i slatkarska istorija Toronta. Gospodina Jelenića možete dobiti na telefon 416 232 1539. U Torontu postoje dva ikona. To je Sweet Gallery i Captain John. Even CN Tower was not here, nije bio napravljen kada ste vi došli u ovaj grad da ga gradite. Recite mi, molim vas, gospodine Jelenić, šta znači ove slike ovde? Ajmo da počnemo od ove. Kada ste vi došli ovde? Oh, yes. A? Eto, to je mala sličica. Da. 1942. Ja bih rekao, yes. And to je moj stariji brat Sava. Ja. A ovo je moja familija, kad sam došao u Toronto, 67. familija počela. 1970. 71. 3. 5. Posle 74. sam otvorio Sweet Gallery, Sweet Gallery. Ove slike druge, kao što vidiš ovde, moj deda stric, na koga sam ja ceo. Moj drugi deda stric sa očeve strane. Moj treći deda koji je kazin od mog oca, a ovde sam ja u galeriji. Da. A ovde mi je zadnja slika od mog oca i majke. Zadnja slika od mog oca. I to je tamo Radi Jelenić, big chief pastry. Yeah, this is a pastry chef at Eaton Center, 1977. Ovde je slika sa mojom ženom i 4 lokala koje sam umeđu vremenu imao 5 lokala. Pa smo sad sveli sve na jedan lokal. Znači, Sweet Gallery Imperia u ovom gradu imala 5... Imperia, that is Imperia with 5-6 stores? 5 stores, yes. And slowly, polako smo sve radnje. Jednom smo zatvorili, list istekao, drugo je isto list istekao. Treće, hoću da kažem svim mojim mušterijama da smo Blur zvanično prodali. Prodali smo ga prošle godine u julu 2011. A Mount Pleasant, posle isteka Lisa, to smo rešili da zatvorimo. Imamo neke razloge, zato molimo sve naše mušterije da nas jave da smo mi još uvek ovde na Beringu u punom štimungu. Razviti firmu do ovog nivoa, imati, što se kaže, mušterije od Ontarijskog kanadskog parlamenta. Na čemu se zasnivao jedan takav uspeh? Na receptima, radu, tradiciji? Kako Englezi kažu, only hard work. A ja? Kad je mene moj otac vidio kako ja radim, on kaže mojoj braći i sestri, sinovi moji, pa kako on radi, to je nemoguće. Ako on napravi nešto, onda to biće sramota. Jer oni nisu verovali da ja mogu tako da radim sa takim elanom i ambicijom. Čak moja deca ne veruju. Zato i oni nisu rešili da preuzmu ništa od mene, jer to je hard work. Kako je gledaju kao težak rad. I ljubav ogromna. I ljubav ogromna. Ponos na ono što radim. Znači, u minulih 35 godina, 40, ja? Izvinite, molim vas. 40 godina i nešto. 40 godina i nešto, jesam. I umeđu vremenu sam zavoleo golf. Tako da mi je rad u Sweet Gallery na golfu jedino preostalo.